I to nema veze samo sa nekim drugim političkim partijama ili prosto imate objektivnu situaciju, imate i takvu atmosferu u društvu, imate, zato je potreban čist mandat od građana za jasnu politiku, za jasnu viziju, za jasno sagledavanje budućnosti. Dakle, mogu sad da vam otkrijem da sam imao ponudu, pošto će neki da govore želite više vlasti, apsolutno nije istina, pošto sam imao ponudu da budem premijer bez izbora, ja to svakako nisam želao od predsednika vlade i gospodina Dačića. Ja to svakako nisam želao. Zato što ja mislim da je narod taj koji treba da se opredeli za viziju, za budućnost, za politiku. A ne da sad, zato što je takva politička konstelacija snaga, otiđi u Skupštinu, izglasaj, a ne pitajte narod ništa. Ono zašto mi tražimo podršku, to je podrška za našu viziju Srbije, podrška za projekte koje nudimo, to je podrška za način borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. To je podrška za to kako i na koji način mislimo da smanjujemo nezaposlenost u ovoj zemlji. Ako možemo da je dobijemo. Dakle, nema tu nekakve zavereničke priče ili nečega što se krije ispod reči koje sam izgovorio. Ove reči koje sam vam danas izgovorio, ja ih izgovaram mesecima, složit ćete se. I svaki put na sličan način o tome govorim. Neki su mislili da ću tražim razlog da bih napao koalicione partnere, pa neću. Neću tražim nikakav razlog. Ovo su objektivne činjenice, ovo su objektivne stvari, mi razmišljamo o Srbiji, a ne o političkim partijama.